Jedno preduzeće, dva vlasnika, tri zaposlena, četiri porudžbine, petoro zadovoljnih ljudi ako se posao dobro završi. I tako redom. Množe se koeficijenti, dele se povišice, sabiraju uspesi, broje porazi. Računa se od prvog do prvog u mesecu, broje se dani do odmora, sabira ušteđevina, oduzima rata za kredit. Dodaju se godine života, množe se iskustva, dele znanje. Preduzetnicima je najvažniji plus, građanima je postao važan i dozvoljeni minus. Matematičke zakonitosti koriste i oni koji su ubeđeni da za računanje nemaju nikakvog dara. Matematika teče kroz naš život i uvlači se u svakodnevicu. Da formule i razne računske operacije nisu bauk i da matematika može da nauči čoveka svemu što je potrebno, strpljivosti, poverljivosti i upornosti, dokazuje profesorka Fakulteta organizacionih nauka, doktorka Vesna Todorčević. Uprkos svetskim šansama, naučnu karijeru gradi u svojoj zemlji i veruje u lepotu nauke kojom se bavi. Matematika sama po sebi je nauka koja dozvoljava veoma bliska umetnosti, tako da za nekog ko ima različite interesovanja, matematika, iako na izgled kruta, po knjigama i po načinu kako se ona uči u školama, zapravo daje jednu veliku širinu interesovanja i, na primer, isti centar u mozgu koji je zadužen za učenje jezika i gramatike, isto tako i za matematička pravila. Dakle, lingvisti i matematičari imaju sličan način nekog razmišljanja. Takođe, ona je dosta apstraktna, tako da je bliska umetnicima. Kandinski bi jednako dobro bio matematičar, čini mi se, samo da se opredelio za matematiku, a ne za prava, takođe i muzika. Kako zapravo matematika utiče na svakodnevni život i na društvo? Matematika je kao i kultura važna, kao i svaka nauka i kultura važna u društvu, da bude prepoznata i razvijana, da se narod obrazuje, da se deca osposobe da podupru neki tehnološki razvoj. Uopšte, matematika je važna kao gimnastika uma i da od tih, da kažem, nižih razreda osnovne škole deca budu elastičnog uma i da nauče da je najvažnija u stvari ideja, a da onda idejom mogu sve i da mogu da pomeraju granice. Rekla bih da je opstanak jedne zemlje na neki način zavisi od kulture i nauke u toj zemlji. Dakle, bez razvijanja, to bi moralo da bude važno u društvu, jednako kultura i nauka. Srbija ima dugu naučnu i matematičku tradiciju, a koliko je zapravo važno za jednu malu zemlju i zašto je važno da se promoviše nauka i put naučnika? Da, naša zemlja je mala i ovo podneblje je, da kažem, podneblje talentovanih ljudi, ali je važno da ne postoje granice. Znači, veoma je važno da postoji sistem neki bez granice evaluacije, da se ljudi ohrabre, jer istorija je pokazala da matematika i matematička otkrića su bila važna, kako računari, možda eto u srednjem veku, da je neki srednjevekovni kralj okupio najmudrije ljude iz kraljevstva i rekao: napravite mi televizor. Možda tada to naravno nije bilo moguće, ali kad tad, posle vek, dva ili tri, neka matematička otkrića zažive i budu i primenjena u istoriji civilizacije od vajkad. Tako da je važno da se mladi ljudi ohrabruju da uopšte se bave ne samo matematikom, nego i naukom, i sada je ta multidisciplinarnost dosta važna u savremenom svetu, da se međusobno upliću znanja i da na neki način postoji podrška znači od strane zemlje i vlade, da ljudi mogu da rade nauku, a jednako da mogu da budu otvoreni da stiču znanja u nekoj dinamici, putujući na konferencije ili tako što dolaze poznati profesori i eksperti, da mladi ljudi mogu da čuju šta je to važno i kako se nauka razvija u svetu i u Evropi. Ono što mislim da je jako važno, a to su prepoznale zemlje kao što su naši susedi Mađari, takođe i Česi i Poljaci, to je zašto njima sad tako dobro ide u dolaženju do tih fondova evropskih koji se daju za nauku. Pa zato što su oni prešli na taj sistem da se vrednuje nauka u njihovoj zemlji, znači za dobijanje lokalnih grantova, da su to strani eksperti. Dakle, tako, na taj način je njihova nauka prepoznata i onda su ljudi zainteresovani za to šta se dešava u toj zemlji i na neki način objektivnije se dolazi do vrednovanja ljudi i projekata.
Vi ste i profesor na Fakultetu organizacionih nauka i može se reći da je vaš proizvod znanje i ti mladi ljudi koji steknu znanje na fakultetu, ali čini se da danas mlad čovjek radije traži sreću u svetu nego u svojoj zemlji. Šta vi poručujete mladima? Da li zapravo treba da traže sreću tamo negdje na strani ili zapravo sreća stanuje kod nas? Pa da, sreća ima svoje tajne, tako da poručila bih mladim ljudima da svakako treba da se naoružaju znanjem i da prate trendove koji su u svetu, savremene nauke kojim god oblašću se bave. To podrazumeva da prate, da znači budu uvek u otvorenom sistemu, u timu koji prati savremenu literaturu i znači do granice istraživanja, ono što je najnovije, da pokušaju da budu članovi projekata ili međunarodnih mreža, da ostvaruju ta gostujuća, znači učešća na nekim konferencijama i tako dalje, i da svakako možda i neki deo svog školovanja, doktorske ili postdoktorske studije, provedu u nekom centru gde je jako važna ta dinamika, gde sa svih strana dolaze naučnici iz celog sveta, a da svakako mislim da ova zemlja ima kapacitet i potencijal i da vredi vratiti se. Ja sam ostala, iako su svi moji prijatelji, većina njih je otišla. Dakle, ja stvarno smatram da ovde treba i postoji prostora da se to znanje razvije i da se zaista nikad ne zna, da znači se granice pomere, ali odavde. Izgleda da su nesputani matematičari nemerljivo dragoceni za ovaj svet i bez njih nema napretka. Srbija ima bogatu matematičku i naučnu tradiciju. Setimo se samo Mihajla Petrovića, Miki Alasa, osnivača Beogradske matematičke škole, koji je svojim radovima trasirao put kibernetici, pa Milutina Milankovića, koji je iz tuđine došao u Srbiju i zahvaljujući naučnoj karijeri u svetu, Srbiji podario vrijedna znanja i patente i tako dao značajan doprinos razvitku ove države, pa Mileva Einstein. A tek, ako se vratimo još malo u prošlost, ne smemo zaboraviti Nikolu Teslu, Mihajla Idvorskog Pupina i druge. Svojim otkrićima menjali su svet otvarajući vrata novih univerzuma. Danas se ponosimo uspesima naših mladih matematičara. Nižu se medalje sa matematičkih olimpijade i drugih evropskih i svetskih takmičenja. Očigledno je da znanje i talenat imamo, ali kako da zadržimo mladi ljudi da u svojoj zemlji ostvaruju svoje snove? Je li zapravo sada nastupilo doba nekih novih mladih ljudi, mladih kreativnih znalaca koji mogu da rade u svojoj zemlji, da ostvaruju svoje snove upravo ovdje? Pa svakako da. Odgovornost je na ljudima koji treba svojim primjerom da pokažu. Mislim da mladi ljudi, ako su ohrabreni, da ovdje mogu da imaju dobru poziciju, da nesmetano rade, nesputano nauku i svoje istraživanja, da svakako nije tako jednostavno napustiti zemlju i podneblje gde ste stasali. Tako da mislim da je ključno da oni budu ohrabreni i prepoznati od strane odgovornih ljudi i da oni to što vole mogu i da razvijaju, od toga žive, i mislim da je to onda veliki motiv da ostanu. Vi ste imali prilike da odete u inostranstvo, da svoju sreću stražite po svetu, međutim ipak odlučili ste da ostanete u Srbiji. Majka ste troje dece, a šta kažete, kakav je put naučnika danas u Srbiji? Imali ste brojne prepreke sa kojima ste se suočavali, ali je li danas znanje, je li nauka u funkciji profita? Pa to je teško pitanje, ali svakako je važno pitanje i ka tome se treba usmjeravati. Sad postoje, menja se i zakon o visokom obrazovanju i fondovi. Ono što je veoma važno, da mi kao mala zemlja budemo prepoznati, i nauka i ljudi koji se bave, a profit leži u tim fondovima, da tako kažem, kako lokalnim, tako i stranim fondovima. I ako mi otvorimo svoje granice, znači ako nismo hermetički zatvoreni, ako dopustimo ekspertima da dođu da vide koji potencijal ovde ima nauka, mislim da ćemo time i privući te fondove. Mi za sada imamo samo dve dobitnice RC grantova Horizon 2020, Sofiju i Magdalenu, ali svakako i koje su okupile svoje timove i rade, ali svakako mislim da postoji mogućnost da kada bi se, da tako kažem, svi udružili i da nam to bude zajednički cilj, da je nauka na prvom mestu i da to bude naša vera, da tako kažem, onda bi daleko veći bio i profit, zato što ja mislim da novac postoji, postoje razni evropski fondovi, i te zemlje kao što su ove koje sam pomenula, također Holandija koja je vrlo uspešna u dobijanju tih grantova, također Izrael, znači oni su odavno prepoznali da moraju da budu
protočni i da moraju da dozvole da njihove lokalne naučnike evaluiraju ljudi koji su iz inostranstva. Da je to najbolji put, da kažem, za jednu vrednost, jedan nivo nauke. Imamo li mi dovoljno znanja da bismo konkurisali svijetu i Evropi? Pa svakako imamo dovoljno upornosti, imamo dovoljno radoznalosti. Znanje samo po sebi se stiče i, kažem, potreban je tim i potrebni su uslovi, ali svakako imamo talenta. Mi imamo veoma talentovane ljude, barijere padaju pred talentovanim ljudima i volim tu izreku, ne znam ko je rekao, da onaj koji je spreman u životu da radi teške stvari, život će mu biti lak. I obrnuto. Mislim da naši ljudi jesu u stanju da rade teške stvari, što su kroz istoriju pokazali. Počeo je to od prošle godine je bio jubilej Mihajla Petrovića Alas, rodonačelnika srpske matematike, pa do danas, znači, mnogi naši ljudi su odbranili zastave naše zemlje na najlepši mogući način. Mi danas svakako imamo mlade ljude koji su spremni da se bore sa brojnim izazovima, a šta vi kažete, šta je za vas mera uspeha? Pa mera uspeha je prepoznatost, kako u svetu, tako i, dakle, da ne postoje granice, nauka i nema granice. I po meni mera uspeha je da čovek, ako ima neki svoj san i ako ima nešto što voli, da onda, uprkos svim poteškoćama, istraje u tome da nekako to prenese i pokaže i da se izbori da pokaže da to je lepo i važno, što u radu sa studentima u toj multidisciplinarnosti, u popularizaciji nauke kojom se bavi. Eto, napravila bi digresiju, fizičari, recimo, mi u šali matematičari ponekad im zavidimo, oni su u stanju da u narodu te svoje pojmove nekako lakše prodaju. Mislim, bilo koga da pitate šta je elektron ili kvark, ljudi kao znaju šta je to. A naši pojmovi, izvod, integral, to je nekako nedostupno. Eto, to je, uspeh za mene bi bio da to bude nekako prisutnije u narodu, kao što je sport u našoj zemlji toliko prepoznat. U svetu se već skoro pola veka razvijaju naučno-tehnološki parkovi i postoji preko 1000 parkova različitih modela i namene. Koliko god da su različiti, zajednički im je razvoj preduzeća zasnovana na znanju iz naučno-istraživačkog sektora radi razvoja inovativnih proizvoda i usluga sa dodatom vrednošću. I u Naučno-tehnološkom parku u Beogradu razvijaju se poslovni projekti nastali primjenom novih informacionih i procesnih tehnologija, kao i upotrebom modernih materijala. Danas je glavna valuta znanje, a kako se ona valorizuje i kako do uspeha? Za Naučno-tehnološki park može se reći da je prava fabrika budućnosti. Ovdje se stvara neka nova elita. O kojoj zapravo eliti je reč? U pitanju su, ja bih rekla, mladi, kreativni, odvažni ljudi koji su spremni da rizikuju i da svoje ideje pretvore u delo i zapravo uspešan biznis. To su ljudi koji nas inspirišu svaki dan ovdje da radimo svoj posao što bolje i da im stvaramo okruženje gdje će moći lakše da razvijaju svoje inovacije. Moglo bi se reći da se ovdje kreira jedno novo preduzetničko jezgro Srbije. A koliko trenutno posluje kompanija u Naučno-tehnološkom parku? U Naučno-tehnološkom parku Beograd trenutno posluje više od 70 kompanija koje razvijaju inovativne rješenja u različitim oblastima poput medicinskih tehnologija, pametnih gradova, interneta stvari, energetske efikasnosti itd. U pitanju su startup kompanije, one, dakle, koje su tek na početku svog poslovnog razvoja, kao i rastuće visokotehnološke kompanije u koje mi ubrajamo razvijenija mala i srednja preduzeća ili razvojna odjeljenja velikih kompanija. Čini se da mala i srednja preduzeća daju žilavost ekonomije zato što su mali hrabri da probaju nešto novo. A koliko je zapravo važno stići do konkurentnosti i mogu li mali da budu konkurentni na globalnom tržištu? Ja ću samo dati jedan primjer. Ovdje ispred Naučno-tehnološkog parka Beograd se nalazi pametna klupa kompanije Strawberry Energy, koja se trenutno također nalazi na skoro svim kontinentima na svetu i u preko 20 zemalja. To je jedan od primjera kako kompanija koja je započeta od strane dvoje studenata na Univerzitetu u Beogradu i koja celo svoje poslovanje zapravo sprovodi ovdje u Srbiji u Naučno-tehnološkom
parku Beograd, koja je proizvodnja takođe ovde u Srbiji, može da postigne zapravo svetski uspeh. Ono što je potrebno da bi se ostvarila ta konkurentnost jeste da se stvori jedno okruženje gde će oni moći lakše da se razvijaju. Jedno od takvih mesta je Naučno-tehnološki park Beograd koji pruža tu infrastrukturnu i stručnu podršku kompanijama za njihov olakšani razvoj. Ali ono što je takođe potrebno jeste da i mi kao društvo, kao dakle, prijatelji, kolege, rodbina, na neki način postaknemo sve te mlade ljude koji imaju inovacije i da ih ohrabrimo da zapravo krenu tim putem. Mladi ljudi danas, pogotovo željni znanja i ideja, teže da ostvare neku ideju, a zašto zapravo danas mlad čovek radi? Da li on radi da bi zaradio, da bi se ostvario u karijeri ili da bi neku svoju ideju realizovao? Ono što preduzetništvo omogućava jeste zapravo da se te sve stvari spoje u jedno. Znači da radite ono što volite i da kreirate neke nove stvari i da svoje ideje pretvarate u realnost. I da sa druge strane mogućnost da zaradite od toga i napredujete u karijeri. Preduzetništvo omogućava nešto što ja mislim nijedna pozicija u nekoj kompaniji ne omogućava, a to je da stvarno iskusite kako to znači krenuti od nule i stvoriti nešto sami, zapošljavati ljude, prodavati svoj proizvod i postići uspeh na osnovu onoga što ste sami osmislili. Danas u vremenu nove ekonomije, novog prosperiteta, viši profit ne donosi roba i novac, već znanje i informacija. Kako danas iskoristiti tu informaciju da bi se uspelo? Je li danas znanje u funkciji profita? Ono što je neophodno danas, osim znanja, jeste i inicijativa, proaktivnost. Potrebno je da svi mladi i svi oni koji žele da zapravo dođu do uspeha i ostvare nešto, tragaju za načinima na koji mogu to da ostvare. Da budu proaktivni, da posećuju događaje, da se informišu o mestima gde mogu da dobiju podršku, da jednostavno preuzmu svoju budućnost u svoje ruke i da ne čekaju da će se desiti nešto umjesto njih, nego da sami krenu tim putem. A imamo li mi dovoljno znanja i imamo li dovoljno mladih stručnih ljudi koji bi krenuli u ostvarivanje svojih ideja? Srbija ima jako veliki potencijal, ima jako veliki potencijal na fakultetima, na institutima, generalno svuda oko nas su ljudi koji jesu kreativni, koji mogu da stvaraju nova rešenja. Mi svi imamo zadatak i Naučno-tehnološki park Beograd već nekoliko godina radi na tome da pruži podršku i tim ljudima koji imaju ideju da pokrenu svoj biznis i ono što mi nudimo jeste taj deo razvoja biznis znanja, znači kako da toga kada imam jednu ideju, dođem do uspešnog biznisa, koji su sve to koraci, kako da proverim da li ima tržišta za moj proizvod, kako da napravim finansijski plan, kako da vidim da li je moje rešenje osim toga da li je tehnički izvodljivo, finansijski isplativo i da li za toga postoji neki poslovni model. To je jako važno za generalno razvoj preduzetništva. I kako se danas stiže do uspeha? Kakav je danas put mladog preduzetnika do uspeha? Put mladog preduzetnika do uspeha, moram reći da je ipak to rad. Težak rad, ali kao manje više i sve drugo u životu. Potrebna je jako velika disciplina, učenje, otvorenost ka novim znanjima, ka promenama. Preduzetništvo, samo po sebi inovacije su rizik i da bismo se na neki način izborili sa tim rizikom, potrebno je da budemo otvoreni, da konstantno menjamo sebe kako bismo mogli taj rizik na najbolji način da prevaziđemo. Mladi ljudi teže da pokrenu nešto novo, oni su hrabri i često pokušavaju neke svoje ideje da realizuju, pogotovo ovde u Srbiji. A kako ste vi došli na ideju da kreirate ovu jednu inovaciju? Sve je počelo, zapravo ta neka inspiracija je nastala u toku mojih studija urbane ekologije u Helsinkiju. Prilikom povratka u Srbiju imala sam tu sreću da pronađem još troje ljudi koji dele sličnu viziju, a to je da povežu tehnologiju sa prirodom i onda smo, kako momci vole da kažu, svo četvorica, krenuli u ovu avanturu da stvorimo, da kažemo, jedan proizvod koji će približiti prirodu mladim ljudima uz pomoć tehnologije. U pitanju je zapravo Urbigo pametna baštica koja u vašem stanu gaji začin ili mini povrće tokom cele godine, a vi je kontrolišete putem mobilne aplikacije. Tako da možete da gajite bar jedan deo prirode i bar jedan deo svoje organske hrane bez da išta znate o tome prethodno. I kada jedna mlada preduzetnica odluči da pokrene svoj biznis?
s obzirom da imam znanje koje imam, da jednostavno ne vidim sebe na poslu od 9 do 5 i, da kažem, na nekoj poziciji koja će me zasititi posle određenog perioda. Ja sam generalno takva osoba da uvijek tražim izazove u poslovnom okruženju, tako da je ovo bio, da kažemo, jedan od smerova kojem sam krenula i, mislim, najbolji smer do sada u životu. A opet, sa druge strane, živim u takvoj zemlji gde moja struka generalno nije bila toliko cenjena kao u evropskim zemljama, tako da sam opet bila primorana da razmišljam na koji način mogu da primenim svoje skillove i svoje veštine da krenem nešto konkretno i dobro za zajednicu. I za šta mlad čovjek danas radi? Da li da bi ostvario svoju ideju, realizovao nešto novo, pokrenuo nešto novo na tržištu ili da bi se ostvario u karijeri, da bi zaradio neki novac? Pa, verovatno zavisi od mladog čoveka. Ali ja prosto razumem situaciju u našoj zemlji i potpuno podržavam bilo čiji izbor. Ali sa druge strane, mi kao tim i svaki pojedinac u našem timu radi za nešto više, radi da bi ostavio nešto iza sebe i da bi prosto imao, da kažemo, to neko mnogo veće znanje koje vam pruža možda samo jedna pozicija u jednoj korporaciji. Prosto svi radimo ka tome da kreiramo nešto što će ostati iza nas i nešto što je trajno, a što opet daje ljudima neku vrijednost. Danas je glavna valuta znanja. Da li je ovu valutu teško valorizovati? Pa sve zavisi opet koje znanje. Znači, ako govorimo o klasičnom fakultetskom znanju, mislim da postoji ta zabluda da, kako se zove, posle fakulteta ćeš odmah to znanje da primeniš i slično. Međutim, pogotovo ukoliko pokrećete vašu firmu, to neko znanje je ok kao baza, ali opet učite mnogo više o biznisu i mislim da je to jako, jako bitno i da razvijete i da valorizujete u jednom momentu. To se može i unovčiti, možete napraviti zaista i jednu budućnost koja nije samo dobra za vas kao pojedinca, već za celu kompaniju, za celo društvo. Tako da mi smo krenuli tim smerom. I šta je za vas mera uspeha? Najveća mera uspeha su naši potrošači. Definitivno. Zato što sve što radimo, radimo zbog tih ljudi koji su izrazili interesovanje za naš proizvod, za našu viziju, kada nismo čak imali ni proizvod. Tako da oni su nam glavna motivacija i radimo za njih. Čini se da mladi danas više vole rizik, vole da probaju nešto novo. Kako to da jedan mlad čovjek odluči da se bavi zanimljivim, možemo reći, ženskim biznisom, kreiranjem nekih novih, udobnijih cipela? Kako ste došli na ideju da pokrenete ovu inovaciju, koji su njeni aspekti? Pa svaka ideja u stvari nastaje kada se pojavi neki problem. Da li u svakodnevnom nekom životu, u svakodnevnim nekim situacijama ili u nekoj konkretnoj struci kojom se neko bavi. Moja koleginica konkretno je shvatila da prilikom hodanja ima određeni problem neudobnosti u ženske obuće i htjela je to da reši na jedan originalan način. A rešenje nastaje tako što se spoje ljudi koji su iz ponekad različitih oblasti struka i negde baš u toj simbiozi se pronađe i rešenje i ideja za neki biznis. I tako je nastala ova inovacija. Koji su zapravo aspekti inovacije? Pa ima ih nekoliko konkretno. Ono što je najbitnije je u stvari udobnost, ergonomija i mogućnost izmene potpetice. Ono što naš proizvod izdvaja od konkurencije jeste što imamo cipelu koja je potpunosti prilagođena ergonomiji stopala korisnika, vrlo je lagana i pruža nebrojeni izbor mogućnosti, odnosno izmene potpetice. Zanimljivo je to da deo posla se obavlja u Srbiji, a deo u inostranstvu. Kad mlad čovjek odluči da svoju ideju realizuje u svojoj zemlji? Moglo bi se reći da ako već nije pokušao nešto da uradi u inostranstvu, najbolje kada ostane u svom poslovnom okruženju i ekosistemu koji već dovoljno dobro poznaje. Ono što je nas definisalo da se bavimo baš ovim jeste mogućnost i taj takozvani know-how, odnosno ljudi koji poznaju dobro ovu struku izrade obuće. I oni su nam dosta pomogli da sve ove naše inovativne komponente upravo sastavljamo ovdje u Srbiji u Knjaževcu.
Mlad čovek danas zašto radi u Srbiji? Da li on radi da bi realizovao neku svoju ideju, da bi svoje snove ostvarivao ovde, da bi zaradio novac? Ja mislim da je u pitanju neki balans. Pre svega da ne mora da se odvaja od svoje porodice, svojih prijatelja i da, što se popularno kod nas kaže, odlazi negde trbuhom za kruhom. Mislim da je cilj svakog mladog čoveka da ostane, da bude svoj na svome među svojim prijateljima i da opet sa ljudima, odnosno sa istomišljenicima, pokuša da napravi jedan zdrav poslovni ambijent u Srbiji. Tako da mislim da je cilj svakom mladom čoveku, svakom preduzetniku da ostane ovde i da razvija svoj proizvod ovde i da od toga može pristojno da živi, naravno. I mladi preduzetnici kako danas dolaze do uspeha? Danas kad svi hoće, žele uspeh, kakav je put uspeha mladog preduzetnika? Pa neizvestan. Znači, u svakom trenutku, na svakom koraku postoji neki problem. Nažalost, taj takozvani hardverski start-up ekosistem ovde u Srbiji je još uvek mlad. Dosta učimo na svojim greškama. Srećom, postoje određene institucije kao što je Naučno-tehnološki park, gde stičemo neka nova znanja i dobijamo neku pomoć logističku, pa čak i finansijsku, da možemo da izguramo našu priču do kraja. Ali pre svega sve se zasniva na ličnoj upornosti i neodustajanju od tog glavnog cilja, iako ponekad put do tog cilja može da bude vrlo krivudav. I kada se suočite sa nekim problemima i nekim izazovima, da li treba raditi napornije, više ili pametnije? Pre bih rekao napornije, zato što ponekad jednostavno nemate znanja, pa nemate ni pamet i učite usput. Ali što više radite i što ste uporniji, sve onda više i učite u samom tom procesu i to vam kasnije olakšava neki sledeći korak. Dvosmerna sprega između nauke i njene primene na tržištu podstiče komercijalizaciju naučnih ideja, ali doprinosi razvoju same nauke. Dobro je da se otvaraju ovakvi centri po Srbiji jer njihove resurse ne koriste samo naučnici, nego i kompanije iz zemlje i sveta. Kada se povežu dobro obrazovanje i nauka na jednoj i privreda na drugoj strani, nastaju tehnološka dostignuća i znanja koja su u funkciji razvoja našeg društva i koja su podstrek za mlade da napreduju i da se usavršavaju. Ako čovek naporno radi, znanje i iskustvo se umnožava, prepreke i greške u poslu smanjuju, a ideja počinje da raste i da se razvija. Koristi od interesantnih ideja i novih proizvoda podelit će svi, a dobit ima ne samo pojedinac, nego i društvo u celini. I eto formule za srećniju i izvesniju budućnost. Gledali ste Profil i Profit. I naredne nedelje čekamo vas u 12.10 na drugom programu. To smo mi, to je RTS. Vaše je pravo da znate sve.